Ljudi, danas će možda biti neka proslava u školi. Da, bit će show večeras. Stanite, ljudi, jel ima nešto što ja ne znam? Danas je 3 meseca. Danas je 3 meseca od kad su Dijana i košarkaši zajedno. Wow, već je prošlo 3 meseca, već su dugo zajedno. Artiom, to nije dugo, ja sam sa Kukavicom već godinu dana. Julija, kakvu godinu, mesec, i mi nismo baš u takvoj vezi. Artiom, zaljubila sam se u tebe na prvi pogled, moja kukavice. Mijau, Artiom, a mi smo čas zajedno, čas nismo. Da, naša veza je slobodna. Nema slobodnih veza, jel tako, Patrik? A šta ja imam s tim? Slušaj, Patrik, kada mi budemo zajedno 2 meseca, napravit ćemo feštu za ceo svet. Kosta, jesi li čuo ovo? Oni su zajedno već 3 meseca. Tatima, mi smo mislili da neće trajati ni 2 sedmice, oni su već 3 meseca zajedno. Dođavala, mrzim to košarkaša, odlučio da obori moj rekord, ja sam bio sa Dijanom pola godine. Tima, ne brini, zar ne vidiš kakva je njihova veza? Oni su čas mire, čas svađaju, još koji mesec, oni su gotovi. Kosta, šta ako se ne rastanu, jesi li čuo šta kažu ovi luzeri, da će danas biti neka proslava, ja to ne mogu da gledam. Tima, smiri se, da sam na tvojom mestu, uopšte se ne bih nervirao, ispred tebe je ceo život, zaboravi Dijanu i nađi neku lepšu, normalnu devojku. Kosta, lako je tebi da kažeš, ti nisi ni u kakvoj vezi. Razumem, potrebno ti je nešto da bi uništilo njihovu proslavu i uništilo košarkaševu sreću. Ne, Kostja, konačno si shvatio, ti si moj najbolji drug, ali ništa ne razumeš. Kostja, treba da ga oduvamo. U redu, Dima, smislit ćemo nešto, idemo na trening. Kostja, Kostja, možemo li da prebijemo košarkaša? Dima! Onda, devojke, danas ćemo da odradimo dobar trening. Jana i ja ćemo da pojačamo intenzitet jer ste mi se malo opustile. U redu, Dijana, idemo. O, navijačice! Pogledajte, Dijana bez njenog košarkaša. O, wow, je li to nešto adresirano na mene? Slušajte, nije vaš problem, jesam li ja sa košarkašem, fudbalerom ili bokserom. Generalno, gledajte svoja posla. Tako je, zar vam nije dosadilo da stalno tračarite? O, neće biti nikakav šov večeras u školi. Mislim da su zaboravili datum. Ili su se prosto posvađali. Da, nisu zajedno, Dijana više nije sa košarkašem. A koja je razlika da li su zajedno ili nisu? Da, neka radi šta hoće, bitno da nas ne diraju. Smajli, smiri se, sve će da bude u redu. Vidite, ljudi, košarkaš je tužan, ili su raskinuli ili su se posvađali. Nešto od toga je sigurno bilo. Dođavala, ljudi, a ja sam mislila će danas biti neka proslava u školi. Eto, i šta ja da kažem mojim prijateljima u dvorištu? Ništa od tračeva. Jo, ti bi samo da tračariš. Dijana, reci šta si smislila? Ukratko, devojke, pripremila sam romantičan dejt za Smajlika. O moj Bože, ne on tebi, već ti njemu! Devojke, shvatite, mi smo 3 meseca zajedno i želim da ga iznenadim. Jako želim. Dijana, da li ti je čestitao danas? Nije još. Zaboravio je 100%, Dijana, momci su zaboravni i stalno zaboravljaju datume. Uvek. I brovasti uvek sve zaboravi. Devojke, nije važno da li će se on setiti. Ja sam se setila i meni je to bitno i važno. Reci nam, reci. Devojke, smirite se, Dijana će samo meni reći. Zašto? Zato što sam joj ja najbolja prijateljica. Devojke, ispričat ću vam sve sutra, a do tada je tajna. Dijana, reci nam, molim te. Devojke, sve u svoje vreme, sutra ćete sve saznati, polako. Hajdemo na trening. Smajli, ne nerviraj. Brovasti, ona je zaboravila da nam je danas 3 meseca. A zašto tako misliš? Pa nije pročitala moju poruku. Smajli, po čemu si ti to zaključio? Možda će odgovoriti kad pročita. Da, hoće, ne jede se na telefonu. U svakom slučaju, možda više ne želiš da bude sa mnom. Smajli, jesi li spremio poklon za nju? Ne, Brovasti, zašto da trošim novac na nju? Ne odgovara na poruku, ne jede se na telefon. Tako te sad nazove, a ti nemaš poklon. Brovasti, neće me zvati, vidi, još uvijek nije pročitala poruku. A ko zove? Dijana! Smajli, ajde, javi se brzo. Halo? Kako si pao? Zar nisi zaboravio kako se skače? Kosta, nije smiješno, bole me kolena. Stani, tiš, tiš. Da, Dijana, hvala, čestite mi ja tebi. Već sam pomislio da si zaboravila. Šta ćeš da uradiš? Nisi spremio poklon za nju. Kosta, jesi li čuo? A, stvarno, poklon za mene. O, kakav poklon? Čekaj. Da, dobro. Hajdemo zajedno kući posle škole. Smiley, šta? Kakav poklon? Ne znam, rekla mi da ima kod kući poklon za mene. Šta da radim? Ja nemam poklon za nju. Smiley, to nije problem. Moja tetka radi u prodavnici Valentinika. To je prodavnica za zaljubljene. Pa, Dijana voli zeke. Brovasti, ima li tamo plišanih meda? Alo, prodaj? Da, tetka Marina. Da, zovem te jer mom drugu treba plišana igračka. Brovasti, zeka, veliki plišani zeka. Imate li velikih plišanih zeka? Nema velikih, samo malih. U redu. Dobro, onda pošaljite tog zeku taksijem u školu.
O, prevasti, šta bih ja bez tebe, hvala! Šta bi uradio? Išao bi bez poklona. 1-0, duguješ mi. Dima, jesi li čuo? Dijana ima iznenađenje za Smajlija! Da, čuo sam. Ići će kod Dijane da proslave. Kladim se da su Dijana i Smajlij prekinuli. Nisu raskinuli. Prestanite se razvrljati, kakve veze ima, jesu li prekinuli ili ne? Ne razumem, zašto galamite? Ne galamimo. Dijana je raskinula sa Smajlikom. Danas im je 3 meseca, kako su zajedno, a došli su u školu odvojeno. Da, Dijana je uznemirena, došla u školu s navijačicama, a ni Smajlik ni Brovasti nisu raspoloženi. Da, nisu raspoloženi, čuli smo kad je Dijana zvala Smajlija. Rekla mu je da je pripremila poklon za njega, posle škole idu zajedno kući. Da, baš me zanima kakav poklon mu je pripremila. Zašto je bitno šta je pripremila? Ljudi, imam predlog. Posle škole ćemo da odemo do Dijanine kuće i uništit ćemo im proslavu. Da! Moramo prvi da stignemo. Da saznamo kakvo iznenađenje mu je spremila. Ljudi, mislim da mogu da pogodim. Ako je Dijana pripremila iznenađenje za Smajlika, onda je romantično. Verovatno je romantično jer ga čeka kod nje kući. Ko je sa nama? Svi smo! Voila! Jana, otkud ti ključ? Devojke, ste zaboravile da ja i dalje živim kod Dijane. Jano, ako Dijana sazna, vaše prijateljstvo je gotovo. Pa kako će da sazna? Tiho ćemo se sakriti, a onda ćete vi otići, a ja ću doći. Devojke, Dijana se nije tako loše pripremila. I sve to zbog njenog Smajlika. Brže se sakrimo, oni već stižu. Da, da, idemo. Devojke, kolač, čekajte da uzme malo. Nastja, kakav kolač, sakri se iza zavese. Devojke, pa zar nas neće videti ovdje iza zavese? Nastja, ne mogu nas videti. Jednom kad sam se sakrila od Dijane, nije me videla. Tako je, devojke, tiho. Vidite, čak je zaboravila da zatvori vrata. Samo misli o svom Smajliku. Pogledajte šta mu je napravila. Za mene to nikad nije pripremila. Dobro, redu, Dima, smiri se. Zanima me da vidim šta će se sledeće desiti. Ljudi, jel to nema nikoga ovde? Pa ja se bojim da će nas otkriti. Nema nikoga. Dođe, vola, ljudi, gde da se sakrijemo? Previše nas je. Gde, gde? Iza zavese. Ja ću tamo. Hajmo. Dođe, vola, Jano, jesi li pozvala sve ljude ovamo? Devojke, nisam imala pojma da će oni biti ovde. Kakva situacija, najvažnije je da nas ne primete. Patrik, nikad nisam sedela ovako blizu tebe. Maruška, smiri se, ako ti Điđi čuje, gotova si. Dima, i šta ćemo sad? Kosti, uništit ćemo njihov romantičan dejt. Ovi kučići će nas odati. Ne, sve će da bude u redu. Boni, Teddy, psst. Ljudi, možda možete da se pomerite, nema dovoljno mesta. Điđi, nisi sama ovde. Ljudi, meni se čini kao da mi neko diše za vrat. Julija, ti prosto strepiš i umišljaš stvari. U redu, to je to, tiho. Nadam se da me Smajlij neće vidjeti ovde. O, kakve sveće. Šta je Brovasti zaboravio ovde? Možda je Dijana pozvala i njega na romantičnu večeru. Ljalja, šta ti je? Baš je čudno što je Brovasti došao. Niko nije primetio. Dobro, sakriću se blizu kolača. Smajlik, uđi, pažljivo. Dijana, kako iznenađenje, šta si smislila? Pa, Smajlik, stani ovde, ovo je poslednji korak, u redu? Da, tako je uzbudljivo. Smajlik, najvažnije je da ne otvoriš oči, inače ćeš pokvariti celo iznenađenje. Dijana, koliko još? Ne, Smajlik, još minut. Samo nemoj da otvoriš oči. Zanima me šta će sada da se desi. Sakni se da te ne primete. Kosti, jesam li ti rekao, dovela je Smajlij ovamo i zavezala mu oči. Dijana, da li si me možda zaboravila? Ne, Smajlik, sve je spremno. A sada ćemo da idemo polako i pažljivo. O, osjećamo toplotu. Tako, Smajlik, hodaj polako, veruj mi. A šta oni rade ovde? Điđi, prekini, isto što i ti. Ćuti. Tiho, inače će nas čuti. Dođe, vola, ove navijačice su me uhvatile. Da, one su kao čičak. Pa, Smajlik, broj do 3. 1, 2, 3.
Dijana, je li ovo sve zbog mene? Ne, Smajlik, nije zbog tebe, zbog nas. Ipak nam je danas 3 meseca otkako smo zajedno i još imam poklon za tebe. Želim da te podsjeća na mene. Ljubavi moja, volim te. Cool, tako je divan. Imam ja poklon za tebe. Stvarno, nisi zaboravio, hvala. Ja nikada ništa ne zaboravljam. Nadam se da neće da pojedu ceo kolač, Smajli uvek gladan. Sa, Smajlik, to je Zeka, kako je slata, kako si znao da volim Zeke? Dijana, sama si rekla. Smajlik, baš su slatki, baš kao i mi. Napravila sam inače i kolač za tebe, čokoladni sa višnjama, tvoj omiljeni. U redu, Kostija, vreme je da delamo. Uništimo ovu romantiku! Pa, napred! Im priredimo iznenađenje. Priredimo, idemo. Dijana, ti si najbolja. Smajlik, i ti si najbolji. Iznađenje! Čestitka našim prijateljima! Za 3 meseca! Veze! Dijana, šta je ovo? Smajlik, nisam ja! Šta vi radite ovde? Ej, da ja prvo završim kolač. Vlasti, ti si ovde! Ljudi, jeste li ozbiljni? Uništili ste moje romantično veče! Mogu li da duvam sveće i da zamislim želju? Gigi, nije ti rođendan. Dijana, mogla bi da nas pozoveš za sto, napraviš čaj pa da proslavimo zajedno. Da, toliko dugo smo vas čekali, već smo gladni. Zašto me niste probudili? Gde se mogu sakriti? Nešto sam propustio? Znate šta, izlazite odavde, svi. Jano, otkud ti ovde? Pa mi... Naravno, Jano, razumem. Jeste li uopšte normalni? Uništili ste moju proslavu. Smajli, Smajli, ja nisam došao sa njima, došao sam sam da probam tortu. Prvasti, dosta mi te je, uvek si gladan.